Pozdrav ljudi, ja sam Angry Angelo, dobrodošli u novi video. Danas ćemo biti Green Gang i malo ćemo zezat ljude, tako da, ajde da krenemo. Ok, vidi ovog lika, ček, mislim da ga možemo dostići, čekaj, lik je tu nutra otišao, da, idi, to je to, idemo, sad si gotov, vidi ga, čekaj, uđi, sad ćemo ga mi izbacit, ne, čekaj, opa, čekaj, i ovaj je naš, čekaj samo malo, ja sam izgubljen, dobro, ok, imamo još jednog, tu je neki lik, i ja, paos. O ne, okej, to je to, imamo ga, ajde, reši ga, to, idemo. O ne, svojega sam ubio, to, pobjeda, Green Gang pobjedio, to te pitam, isu miki, ovo je bilo ludo sad. Likovi su se samo pretvorili u ljubičaste, izdali su nas. Dobre, glavno da sam ih kresno, tak da smo pobjedili, ajmo po ovog lika, ajmo ga killat. Stoj, oh shit, okej, lik nas zafrkava, čekaj malo. Okej, ja sam lika tako ubio, ali dobro, nema veze, nije bitno, okej, lik je zašao van. Svašta se sad događa, čekaj, aj uđi unutra. Okej, moramo pronaći one purple, evo ih, purple likovi, ajmo ga killat, ajmo, prebij ga. To je to, uuuu, sa jednim udarcem, to je to, Green Gang pobjeđuje, to je to. Okej, ovo nije fair, ovo je neki purple lik gore, sad je gotov, to je to, idemo, ubi ga, to je taj rad, idemo, Green Gang najjači, ti uvijek kasniš, buraz. Okej, čekaj, evo lika gore opet. Jao, ne možemo mu ništa, vidi ga, a? Vidi ga. Op, ne, lik, oh. Sad neš više ići. Ne, to je to. Ajmo, uđi, idemo dalje, moramo ih sve pokokat. Evo ga, brzo. Jao. To je to, bravo, svaki čas. Vidi ga lik, idem ga prebit, ozbiljno. Ne, nije. To, ajde. Vidi, ne može, vidi kako. Dobre, o ne, policija nas lovi. Brzo, uđi. Uđi, to je dobro, idemo. Kako smo ga roknuli, ovo nije normalno. Ja vam kažem, Green Gang je najjači gang koji postoji ovdje u igrici. Op, ne, to nije fair. Au, ne. Okej, fullo nas je skroz. Ne, dobro je ovaj auto, kuviš ono, pa ne umire tak odmah. Ma ne možeš ti ništa, ono, Green Gang vozilo, daj šta ti je, brate. Vidi ga, lik je unutra. Joj. Okej, ovo nije normalno. Sad ćeš ti dobit. I jao. Dobro, tako ćemo se igrat. Okej, ovo je sad bilo samo zagrijavanje, sad idemo zapravo. Okej, ovdje ima dosta igrača, mislim da bi ih mogli možda koknut, a? Vidim da tu nešto glume, tako da, ajmo tu. Au, brate mili, op, čekaj. Oj, ode, idemo, beži. E, tu je lik. E, taj je zelen, aj uđi. E, to, idemo. Sad smo sve jači, koliko nas ima? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nas je, bura, 7. Ali dobro, možda su neki u kamuflaži, kužiš, možda će se neki priključit nama i onda se obući u ljubičaste, šta znaš? Ali dobro, evo ga, tu je ljubičasti, idemo. Op. Uđi. Evo ga. Ajde. To je. Šta je ovo bilo sad? Lik je prava kamikaza, kužiš ti, ovo ni normalno. Da, go without guns, tako je. Without guns, man. Samo bet, tako je, idemo. Evo ga naš, ajde uđi. Kamo, brate? O ne, ajmo ga. Ne mene, buraz. Ovo ga tu. Vidi, isomik. To je to, idemo. Koliko nas je, pa mi smo najjači ovdje, buraze, pa to je to, kužiš. Alo, zašto si, ej. Aha, iza tamo je lik. Ajmo. Možeš ti to?
O ne, ajmo. Vidi ga šta bježi, pa ne još dugo, nas je više, a? Imamo ga, to je to, još jedan, to je to! O ne, i moj je umro. Ali dobro, mi smo pobjedili sve jedno, to je super. Koliko smo jaki, čovječe, ovo nije normalno. Inače, ako ne znate šta, ovo je neki trend u GTA 5, znači, bore se zeleni protiv ljubičastih ovih alijena, vanzemaljaca. Nemam pojma, ni ja čisto tako radi reda. Tako da ono, napišite mi vi u komentarima za koga ste, da li ste Green Gang ili ste Purple Gang, evo mi smo sad Green, nema pojma zašto, zato što su, op, ajmo ga sredit, ne, lik ima, okej, okay. ajmo ga sredit, zašto ne mogu bježat, čekaj, ja sam njega i on je mene, okej, okay, ovo nema smisla. Ali dobro, sve jedno vodimo koliko vidim. Čekaj, di je bet? Evo ga. Kamo, brate? Vidi ga. Ajmo. To je to, bravo. Bravo. I ja sam svojega. Žao mi je. What? Vidi koliko para. Šta je ovo? Okej, izgleda da imamo nekog hakera tu. Nisam siguran, ali evo ga tu ovaj purple. Pucaj! Mislim, ne pucaj, nego... To je to. O, dobro je. Zašto dobivam pare? Neću pare. Please. Ha, ne, tu je lik. Van. Lik ima sekiru. Nije fair. Ajmo. To je to. Koliko smo jaki, buraz. On je normalno. Vidi koliko nas je zelenih. Vidi ga. Ajde. To je to. Kako sam ga lijepo na haubu, na tuko. To je to. Ima nas puno, buraz. Stvarno nas puno ima zelenih. To je normalno, čoveč. Predobro. Ajmo ga. Dobro, samo ti daj. Aha, predaje se. Ma neš se ti ništa predavat. Ali sam u jednu opandrčio, šta bi se rekla. Dobri smo. Ali zašto tu ima puno para? Šta je ovo? Iso, koliko nas je, ovo nije normalno. Evo ga, purple. Vidi ga šta bježi. Ček. Opa, sad se u zelene pretvorio. Okej, sad je valjda naš. Nemam pojma. Sve jedno ga je puko, a? Koliko nas je, ovo nije normalno. Iso, vidi ovo. Ovo nije normalno. Vidi sad kad se na jedan put ono samo pretvori u ljubičastog. E, pa ima da ga... Joj, užas. What the heck? Okej, ljudi, ovdje se jako čudne stvari događaju, ja sam izgubljen u vremenu i prostoru i svemu, okej, ima nas, mislim da smo puni, nema više, ima mjesta, to je to. Ajmo uništavati ove ekipu drugu. Okej, ovdje smo ostavili, nek si uzmu neki svoj auto, nemam pojma, a mi ajmo pronalaziti ove druge, evo ga ljubičaste, evo imamo jednoga. Basa se zove, gdje je sad taj Basa? Moramo ga naći. Evo ga Basa, lik je tu, tako da, ajmo kod njega. Oh my god, ovo je tako dobro, nemam pojma zašto. A vidi koliko zelenih, ovo nije normalno, ovo fucket nije normalno. Evo ga, čekaj, ja ću ga. To je to, imamo ga, mislim da ga imamo. Udaraj ga, brate. Pretvorio se u zelenog. Lako se tako predat, brate moj. Ajmo, svi unutra, zašto ovi bježe, aj unutra. To je to, idemo. Što ovaj bježi, ovo nije igrač, bježi. Da to vidimo, ima li još koga? Okej, izgleda da ovo sve sad očišćeno, svi smo se pretvorili u zelene, sve smo spasili, tak da ono. Mislim da smo dobar posao odradili i to je to, svi su sad zeleni. Okej, ajmo tu. Ajde, nek on vozi do tamo, pošto je tamo jedan lik koji je sad u šopu. Ali uglavnom, mi ćemo ga sad zeznut. Okej, ovdje je njegov auto, dobro. Sad ćemo ovako. Idemo. Bam! Vidiš da ima ljubića Soviki. Koliko nas je. Ovo nije normalno. To je to. Svaka čast. Koliko smo jaki, buraz, ovo nije normalno. Okej, ajmo za kraj još ovoga tu lika. Bam! Okej. Dobro. Nema veze, glavno da smo mi njega ubili, ali uglavnom, to je to. Ja ću ovdje ljudi završiti, pošto evo kao što vidite, svi su sad zeleni, svi koji su bili ljubičasti su se pretvorili u zelene. I jao, ne. Bam.
To je taj rad. Tako da to je bilo to, hvala puno što ste pogledali, ostavite like, share, subscribe, mi se vidimo u sljedećem videu, pozdrav!